Ovaj vikend obeležila je manifestacija Drinin dan. Dan je započeo akcijom čišćenja i panel diskusijom na temu zaštite životne sredine, kojoj su učestvovali Dragić Karaklić, direktor Nacionalnog parka Tara, Dragana Ivanović, inspektor za zaštitu životne sredine i Olgica Lazić ispred komunalnog preduzeća 12. septembar. Nakon spusta niz reku Drinu, koja je ove godine okupila veliki broj plivača u večernjim satima, na izletištu Rača održan je muzički program. Podjednaku važnost ima svaki segment. Čišćenje je ono što je po meni jako bitno, iako mi za jedan dan ne možemo da uradimo ništa veliko i značajno, ali je ono što ova manifestacija treba da donese i već donosi je to da kroz celu godinu imamo ovakve akcije i da zajedno u saradnji sa nekim lokalnim preduzećima poput Nacionalnog parka, poput javnog komunalnog preduzeća 12. septembar organizujemo akcije čišćenja velikih deponija koje na našoj opštini ima, da kažem, nažalost ima dosta. Tako da već smo dogovorili preliminarno do za sada da sa javnim komunalnim preduzećem u septembru ili oktobru, to ćemo još da spostavimo tačan dan, se sanira deponija iznad Lađevca, jedna od tih većih deponija koje su meštani godinama tu stvarali. Panel diskusija, to je sad nešto novo od ove godine, ovog puta će biti lokalnog karaktera, bit će više informativna za sve ljude koji žele da čuju šta je u našem gradu urađeno do sada, šta je ono što tek treba da se uradi, koji su planovi, kako zajednički možemo da pomognemo da se određeni problemi reše. I ona se održava u 12 časova takođe na plaži Rača. Zatim u 14 imamo program za decu, u 15 ona je jedan od najzanimljivijih delova, to je taj rekreativni spust. Svake godine nas je sve više i više na tom spustu i to me jako raduje. Danas imamo i lep dan, što je preduslov za dobro kupanje. U 14.30, to jest izvinjavam se, u 16.30 je ručak za ljude koji su bili u akciji čišćenja i nakon toga u 20 časova kreće muzički program gde nastupa lokalna grupa sasvim slučajno i U grupa i 357 kao naši gosti. Luka Cvić. Kako dolaziš? Iz Bajine Bašte. Šta za tebe predstavlja Drina? Pa Drina je jedna lepotica, to je naša reka koju treba da održavamo u izvanrednom stanju kako bi turisti mogli da vide kako mi čuvamo naš grad i pogotovo našu reku Drinu. Vidimo ovde imaš puno drugara. Da. I mnogobrojne osobe su danas odazvale da dođu da podržavamo manifestaciju koja se održava drugu ili treću godinu za redom. Šta za vas predstavlja Drina? Pa odrastao sam na reci Drini. U Bajinoj Bašti, tako da treba je održavati čistom ili lepom kakva i jeste. Ste došli danas da čistite ove? Da, zašto da ne? Pridružili ste se akciji? Pridružili smo se akciji, da. Šta biste poručili? Još više ljudi. Još šta biste poručili Bajinobaštanima? Pa da češće organizuju ovakve akcije. Preko nije moja majka, gde su sada moja braća, ko šta pije plaća, dođe mi nekada, ostavim sve i odem. Preko nije moja majka.